Robi! Uzmi kamen, ej! Da? Uzmi kamen! Da.
igramo svi za 5-7. Prvo što treba, daj ima, steramo golni iz kluba. Pazi, dečko im je sad krivi. Ako on nije nikom ni sad će bacati. Jedan šaren ode prvo. Bagerom, brate, vadimo ribu, jebeš kamac i brežu. Da, evo, kaži. Ajmo, pođi u ovo, ajde. Dobro, dobro. Živo je, živo je. Daj ga vam, Roki. Živa, je. Živa. Baci, baci ovu gure. Baci, baci. Beži, bre. Beži, prvo. Dobro. Jer živa, Robert. Pa, živa, nego izvrcoj. Svi što će da je... Samo ljudi. Gdje, samo voda ne piše šta. Piši ti sebi u klub tamo, u lovački, kaže da si pijen. Evo da stavimo mreže, znaš, ko se ide čamcem da je tera. A što li su veće? Znaš kad dobina tamo gore? Što ne, zepi? Možda i da duplina da uđe u to. Veš, nije loše da dupliramo zbog šarana. Čekaj. Daj, daj, Thank you.
Da su ti čizme. Nisam zadužen. Nisi zadužen za danas. Samo gore koliki kovac, gle šta je. Vidio sam babušku, vidio sam, eno joj okrećite tamo, vidjeli to da ono što je. Znaš šta je zajebano? Znate šta je zajebano? Stavi mrežu. Što će kad puste odjednom, ostaće na mulju i nećemo moći da je pokupiti. Korito, izvadite to korito, ej. Bile, daj mu korito to. Thank you.